Dobar dan, dobrodošli. Nalazimo se na poljoprivrednom gazdinstvu Živice Matića i danas obilazimo najveću farmu bivola u Srbiji. Idemo da vidimo kako naši domaćini žive, kako žive bivoli na slobodi. Izvolite. Zdravo, kako ste? Ja sam Miki Milošić iz Udruženja malih proizvođača hrane u Srbiji. Došli smo danas ovde da vas obiđemo, da vidimo kako živite na ovom imanju, kako proizvodite, šta su vaši planovi za budućnost, kako principe agroekologije primenjujete, šta na imanju gajite, pa ako možete malo da nas upoznate. Kako ne? Možete prvo da se predstavite, da nam kažete ko ste vi, kako je vaša ideja nastala, kako ovde živite, približite nam gde se malo nalazimo i možemo onda dalje. Pre svega hvala što ste došli. Nalazimo se pored sela Knićanin, tačnije kod ušća Begije u Tisu. Ovo je jedan salaš koji je boga mi stariji. Sada ćete vidjeti u suštini šta mi posjedujemo. Mi smo u suštini jedina farma bivola sa ovolikim brojem bivola. Mimo toga posjedujemo takođe buše, svinje i u kasnijim delom emisije ćete vidjeti sve posebno. Dobro, recite mi konkretno što se tiče rasa koje gajite ovde na imanju, to su autohtone rase, je li tako? Većinski da. Znači u prethodnom periodu ste gajili i svinje moravke, dakle to su sve balkanske autohtone rase koje su na našem podneblju. Da. Dobro, evo možemo da krenemo u obilazak imanja, kako budemo obilazili vi ćete mi reći detaljnije za sve. Tako je, ok, hvala. Na ovom salašu imamo 7,5 hektara i na svih 7,5 hektara su pušteni i bivole i buše. I mimo toga, evo kao što možete vidjeti, imamo ovu parcelu od nekih pola hektara gde uzgajamo lucerku. A na toj lucerki ne koristimo nikakve insekticide i pesticide zato što, pravo da vam kažem, mi nemamo potrebu. Znači konkretno, ako sam dobro razumeo, vi na ovom ogodnom ovde polju koje imate lucerke ne koristite ništa od herbicida, pesticida, dakle to je jedan tradicionalni vid proizvodnje. Moje konkretno pitanje za vas jeste, da li tradicionalni vid proizvodnje, kako se nekad radilo što vi sada primenjujete, umanjuje prinose ili tom tradicionalnom proizvodnjom svakako možete da ostvarite dovoljan prinos da imate hranu za životinje? Pa bivoli su takva sorta, a i naš način držanja ne možete porediti sa nekim modernim sistemima, pogotovo u tovnim rasama i u mlečnim rasama krava. Da kažem, imaju dosta manji apetit u odnosu na njih i zato što se drže u sistemu krava-tele. Tako da krava jedino ima uzdržne potrebe i potrebe prema tom teletu. Tako da mi u suštini nemamo potrebu za nekim insekticidima i pesticidima, na primjer na ovom polju lucerke. Zadovoljni smo sa prinosima koje omogućava takav vid poljoprivrede. Mene interesuje, ovako kad pogledam ceo ovaj prostor, ovaj biodiverzitet ovde, znači vi imate više različitih biljnih i životinskih vrsta na jednom ograničenom prostoru. Možete da nam približite šta konkretno od agrotehničkih mjera primenjujete? Nešto što je bazirano na tradicionalnoj proizvodnji, kao i šta je konkretno ovde uvezano. Vidimo i ekosistem šuma i da imamo i različite i biljne i životinjske vrste, ako možete da nam približite ovaj prostor tu. Pa dobro, kad postavite to pitanje, evo sad na primjer pašnjak, tu gde su bivali pušteni, oni sami izđubravaju, pasu tu travu i izđubravaju. Evo, a mimo toga imamo živinu koja ide po celom salašu i ne znam, sad nema neki stručni izraz za to, ali drljaju, je li tako? Same rasturaju đubre? Da, rasturaju same taj izmet i onda dolazi do izđubravanja i poboljšavanja tog pašnjaka. Sada, mimo toga, bivoli su poznati po tome da su oni neki prirodni čistači. I mimo nekih i ostalih vrsta i krava i koza i ovaca, one nije im problem da jedu i neke čičkove i ostale neke korovske biljke. I samim tim mogu da omogućavaju stvaranju nekih pašnjaka, tamo gde je trska ili tako neki slična podneblja, poput ovog. Dobro, znači oni faktički obnavljaju prirodu, je li tako? Tamo gde je bila
šuma, oni to čiste, jel tako? Obnavljaju pašnjake, Ali, da, pašnjak konkretno, ali takođe i tako što nađubravaju, prosto hranu koju pojedu, ne prevare sve, tu se izbaci neko seme pa nešto novo niče, stvara se novi ekosistem, jel tako? Ako sam vas dobro razumeo. Dobro, i recite mi, konkretno, znači na celom ovom području životinje se slobodno kreću, dakle nema nekog kontrolisanog uzgoja da tipa da im dajete koncentrate i ostalo, nego je to neka prirodna hrana plus ovo što proizvodite u lucerku, jel tako? Da. Pa evo, na primjer, kao što možete vidjeti, ove svinje, one su puštene takođe isto tokom cele godine. Da, da. One imaju svoj svinjac gde one dolaze isključivo da jedu. A mimo toga, one su napolju i spavaju zajedno sa ovim bušama koje možete vidjeti. I nama i njima više znači da su one puštene. Nama pre svega zato što manje hrane i ubacujemo u njihovoj ishrani, a i njima znači jelte zato što su pušteni. Deluje mi da su bivali ovako navikli na posete ljudi sa strane, da su navikli na ova vozila koja prolaze okolo i da ovaj tip slobode njima odgovara. Reci mi koliko njih ukupno ovde ima i kako je zapravo priča cela počela kod vas ovde na imanju. Vidim da vi gajite posebno jednu ljubav prema ovim životinjama i životinje žive zaista u skladu sa prirodom i vi se privikavate na prirodu. Pa trenutno imamo oko 180 bivala plus ovogodišnjih telijeća, tako da brojka prelazi 200. Da, njima zaista najviše odgovara ovakav način držanja. Ovo je nešto najprirodnije što bi, i oni bi trebali ovako da se drže u nekim uslovima. Oni su pre svega vodeni bivali, što bi značilo da im odgovara voda i vole da se kupaju, pre svega zbog neke termoregulacije. Nije neophodna voda, ali im zaista prija da se kupaju, pogotovo u letnjim mesecima. Kad su u pitanju bivali, oni spadaju neki genetičke resurse. U pitanju je autohtona vrsta i oni bi trebali da se drže u što prirodnim uslovima. Sada, kako da naglasim, koja je poenta tih genetičkih resursa? Ne znam, verovatno ste čuli za negde na severu Norveške, blizu severnog pola, ima neka sef svih biljnih vrsta koje se čuvaju za ne daj Bože. Takođe i sa bivolima, i sa bušama, i sa svim ostalim autohtonim vrstama. Ako se ne daj Bože desi neka kataklizma genetska ili bilo šta, da bi opet moglo sve da se krene iz početka kad su u pitanju i krave i bivoli takođe. Mi smo krenuli sa bivolima 2006. kad smo kupili ovo imanje. Tata je to uzeo iz nekog svog hobija, zato što se on i nostalgije, zato što se seća da je njegov, mislim da je praded u pitanju, imao 2 bivola koje su se koristili za vuču. I onda je to iz nekog hobija i vremeno sve prelazilo u primarni neki posao. Sad kad su u pitanju ovi uslovi, njima zaista odgovara ova voda. Imamo trenutno 3 jezera, a ta sva 3 jezera su nastala po nekim antropogenim faktorom, da kažemo, zato što se tu vadila se glina iz svakog od ta 3 jezera i vremeno su postale jezera, do duše. Dakle, u pitanju su podzemne vode, ako sam dobro razumeo, da nema neki stalni dotok vode, nego su podzemne vode koje se ovde skupljaju. Pa, mislim, u suštini ima stalni dotok, zato što je preko puta i Tisa i Beke. I onda pretpostavljam, nisam sad stručan da komentarišem, ali pretpostavljam da to je jedan stalan dotok vode koji podzemnim vodama dolazi do ovih jezera. Dakle, ovde je potpuno biodiverzitet zastupljen u svim vidovima, dakle, povezani su različiti ekosistemi i jezero, i šuma, i pašnjaci, i životinjska zajednica bivola, buša, svinja, prosto i vi živite u skladu sa prirodom ovde. Mene interesuje da li su ljudi svesni šta vi zapravo proizvodite, koliko je kvalitetan proizvod onaj koji vi proizvedete, da je 3 puta možda i zdraviji, prosto ne možemo tvrditi zdravstvene činjenice, ali sigurno je tako kada se proizvodi na ovakvom jednom imanju, kao i da li je to prepoznato kod kupca vaš rad? Pa ja bih voleo da kažem da jeste, a i nadam se da je, na primjer, posle ovakve emisije da će i videti ljudi ovakav način uzgoja životinja. Takođe nisam baš stručan da komentarišem koliko je to zdravije u odnosu na tipični način uzgoja,
ali zasigurno jeste kad su oni pušteni većinski napolje i po tim uslovima. Na slobodi, je li tako? Tako je, da. A takođe, kakav je proces ovde? One se same tele, je li tako? Same, ili vi morate da pomognete, da vodite računa? Znaš kako, svaki put kad komentarišemo kako nikad nismo imali problema tokom teljenja, onda se desi da imamo problem. Da. Uglavnom je u pitanju, ranije zaista nismo imali, ali desi se tako neka anomalija jednom u godinu, dve, kad je u pitanju neka mlađa bivolica. Manje tele je možda malo veće i onda zaista je potrebno veterinarska pomoć. Da. A vi možete da ispratite na ovom terenu kada imate taj proces teljenja i ostalo, da li otprilike imate neku evidenciju? Prosto ipak je veliko, da kažem, krdo i oni ovde žive slobodno, mogu bilo gde da donesu mlade. Pa da, vodimo evidenciju koja ne možemo baš, na primjer, sad da zovemo veterinara za svako tele, zato što bivolica, kada je treba da se teli, ona se sama povuče, izoluje se od ostatka krda i povuče se negde u šumu i onda samo dok se oteli, ona sama odluči kada će se pojaviti nazad u krdo. I onda kada imamo veći broj telića koje bi trebali da obeležimo, onda pozovemo veterinara i obavimo posao koji bi trebali. Dakle, sve se ipak radi u nekim kontrolisanim uslovima, dakle, vodite računa o zdravstvenoj ispravnosti životinja, prosto i to je negdje regulisano zakonima ove države. Pitanje jeste, s obzirom da držite autohtone rase, da li imate pomoć države i kao što sam se već pitao, da li su kupci svesni da vi zaista proizvodite ovde jedan novi proizvod koji nije bio na našem tržištu, dakle da je nešto različito, zbog toga je možda i viša cena vaših proizvoda, znači konkretno. Pa sada zaista jeste neki, mislim, glupo sad reći egzotičan proizvod i meso sveže, ali u pitanju je neka stvar koju kupci nemaju, kod nas pogotovo nemaju gde drugde da nabave, pogotovo kad je u pitanju meso bivola. Ali ja mislim da ne bi trebao da bude neki stran pojam nama, zato što u pitanju neka autohtona rasa koja je i ovde već vekovima i milenijuma. Šta konkretno proizvod ovde proizvodite i kako dolazite do kupaca? Pa fokusiramo se primarno na bivolje meso. Imaćemo takođe u ponudi i svinjsko meso, to je proizvod od svinjskog mesa. Uglavnom će to biti neka kombinacija svinjskih i bivoljih proizvoda. To će se fokusirati uglavnom na kobasicama, sudžucima takođe i na kolenima. Sada još nemamo konkretan pregled šta ćemo ove zime plasirati od proizvoda i kad ćemo šta imati, ali o tom potom. Mimo toga takođe prodajemo sveže bivolje meso i kad je u pitanju sveže bivolje meso, uglavnom ljudi dolaze kod nas da kupe. Mi obavestimo naše kupce koje imamo i mimo toga takođe se oglašavamo preko malih proizvođača, uglavnom preko Fejsa, ali ljudi takođe vide i na njihovom sajtu. Tako da sveže meso ne možemo da šaljemo preko kurirskih službi zato što je pre svega sveže meso, zar ne? A suhomesnate možemo. A vi imate uslove za preradu mesa, vidjeli smo tu prostoriju gde su vam mašine i ostalo što je namenjeno konkretno za proizvode od bivoljeg mesa. Recite mi da li je u planu proširenje nekih kapaciteta u budućnosti i da li im želite neki proces možda sertifikacije organske proizvodnje s obzirom da imate uslove na imanju za to? Pa dobro, što se tiče sertifikacije još ćemo videti. Trenutno mi spadamo pod genetičke resurse i dobijamo subvencije za bivole povodom toga. Trenutno smo zadovoljni kapacitetima koje imamo kad je u pitanju proizvodnja suhomesnatih proizvoda, ali vidjet ćemo kako bude bila potražnja, ali trenutno smo zadovoljni sa potražnjom koja je na tržištu. U pitanju je pre svega jedan proizvod koji, neću kažem egzotičan, ali zaista smo jedini koji mogu tako nešto da plasiraju na naše tržište. Tako da cena ne može da se poredi sa
cenama iz supermarketa, zato što su to totalno dve druge priče. I sada, kad je u pitanju kaliranje, na primjer, tog mesa, za proizvodnju nekih suđuka ili kobasica, ja zaista nisam siguran koja je matematika, ali za kilogram proizvedenog možda treba 1-2,5 kile svežeg mesa da bi se napravio. Zato je cena takva kakva jeste. Da ne pričamo o našem uloženom radu i ostaloj matematici. Mi smo planirali da to bude, kako da kažem, da se ne eksponiramo nešto previše medijski, ali ljudi zaista ne znaju u čemu je stvar. Kad su u pitanju bivolji proizvodi. Znam da je neki čovjek mislio da su to u pitanju afrički bivoli. Dođu često ljudi i pitaju kako su ovo bizoni, na primjer. Tako da bi trebali malo više medijski da se eksponiramo, da ljudi zapravo vide u čemu je stvar. Šta su bivoli i šta mi plasiramo ti bivolji proizvode. Da li smatrate, s obzirom da proizvodite nešto što je tradicionalno, što nije u savremenom nekom toku, da li mislite da je u tome budućnost i da li sebe vidite u tome? Pa vidim sebe ovde na salašu, samo je pitanje u kakvom, šta će biti primarno tu. Definitivno ćemo u narednom periodu proizvoditi sve što možemo od bivola. Sada možda u nekom kasnijem periodu, kada to bude bilo na mnogo ozbiljnijem nivou, možda i bude neki vid turizma. Sada to su neki planovi koji ne možemo u skorije vreme da ispunimo, ali razmišljamo o tome da to bude u nekih narednih, ne znam, 5-10 godina, da kažem. S obzirom da ste absolvent na Poljoprivrednom fakultetu u Novom Sadu, moje pitanje za vas jeste da li vam je značilo to znanje koje ste stekli na fakultetu, da ga implementirate ovde i da ste svesni toga kako se danas u moderno doba proizvodi, koristi razna agrohemija, đubriva, pesticidi i insekticidi, a da vi primenjujete neko, da kažem, tradicionalno rešenje za proizvodnju na vašem imanju? Pa ono što mi najviše znači jeste što se tiče načina držanja i, na primjer, što se tiče ishrane same stoke. To mi je najviše pomoglo. A da ne spominjem kontakte koje sam ostvario na fakultetu, što i to takođe dosta znači. Sada, jeste ovo tradicionalan način držanja stoke, ali se trudimo takođe da to bude, da isprati neku modernu normu, prvenstveno što se tiče proizvodnje naših proizvoda. Danas smo videli kako zapravo može i životinja i čovek slobodno da živi. Kako na tradicionalnoj poljoprivredi, na principima agroekologije, možemo da proizvedemo zdrave proizvode, da i mi zdravo živimo, a i takođe da ostvarimo ekonomsku dobit. Naši domaćini rekli su nam u ovoj priči kako mogu svojim proizvodom da osvoje tržište, a i takođe kako na prirodnim osnovama mogu da proizvedu svoje proizvode. Takođe, svoj život su zasnovali baš na ovom imanju, na salašu, gde oni žive u skladu sa prirodom i vraćaju se onome što je izvorno. Važno je napomenuti da i pored obrazovanja naš mladi domaćin Bogdan planira svoj život ovde na imanju i da ono što je njegov otac počeo on nastavi za ubuduće.